Čes na Twitchu TASFD, hvala vam puno. Ajmo dalje, radimo dalje. Welcome to stream, sir. Ajmo dalje, da vidimo šta ćeš ti da ne padnem ispod 500. Da pravamo da ne padnem ispod 500. Dobro. Šta se ovdje desilo? Čekaj bre, je 4, 5, skakače 5, skakače 4, čovjek uzu. A u, brate, mene. Kako si to mogo da uzmeš? Hoću završnicu, pa ja hoću završnicu. Ko je rekao da ja neću završnicu? Ko je rekao, druže moj, da ja neću završnicu? Pa dobro, pojedi ovako što. Pojedi, slaba mi je pešačka struktura, ali dobro. Pojedi što, igramo dalje. Pa dobro. Dobro, B4 i sidem top E7. Da siđem do reke, što se kaže. Dobro, siđi do reke. Imam slabiju pešačku strukturu, ali on ima određenih problema da zadrži ovu poziciju. Vidi ovo kako lepa pozicija. Imam slabiju strukturu, ali malo stoji ko luster u radnji. Malo. Ne smije sklonjska kača, pade pešak na B7. Dođi zemljače. Dođi ko deki zemljače. Neće tebi deki ništa, veruj mi. Neće tebi deki ništa. To odvedem ja u pozorište pa da vidiš. E sad je problem LF5. Da ga iz te strane zakucam, za sve pare da ga zakucam. Visiš tu zemljače. Tako je, prijatelju moj. Gricko i Micko. Baci tu kantu zemljače. Dobro. To možemo da promenimo. Ja sam za svaku vrstu izmene, promene, zamene, odlaženje, dolaženje, A5 i topa 7 bacio kantu. Nemoj dalje da razmisliš. Nemoj uopšte dalje da razmisliš. Dobro, imaš pravo. Imam pravo, imam pravo, da te vodim na more. Šta je sad ovo? Zemljače, ja sam doktor, zemljače, doktor. Teci, i bar vodo, i bar vodo. Pazi, ja pet, to pa sedam, samo strušiš ovako, samo gurniš u kantu. Bez razmišljenja, pazi. Sam bre doktor, zemljače. Ne može ceo život da vas zeza, da vas, da kažemo, sere pozicija ili nešto, da padne plafon. Ne može, jednostavno ne može. Statistika od 100, pa moram da dobijem jednu partiju, valjda. Jednu partiju moram da dobijem. Thank you very much.